Proteklog vikenda izvanično je počela nova ski sezona na Staroj planini. Prema rečima direktora SP rezorta Gorana Karadžića, koje gazduje i hotelom Stara planina, očekuje se da se i ove godine nastavi trend povećanja broja turista koji posećuju ovaj deo Srbije. Celu godinu imamo sjajnu. Pre 15 dana smo oborili rekord od prošlogodišnje, da kažem, popunjenosti. Celokupne godine je bilo 58.500 gostiju, a kažem pre 15 dana je upravo ta cifra probijena. A što se tiče ovo današnjeg dana i otvaranja ove zimske sezone, po rezervacijama znamo da će i zimska sezona biti rekordna, ova nova 2020. Razvoj turizma na Staroj planini u velikoj meri doprinosi i pospešivanju privrede u svim lokalnim samoupravama koje gravitiraju ka Staroj planini. Zbog toga je veoma važno razvijati i putnu infrastrukturu pored povećanja smeštajnih kapaciteta. Ono što nas raduje takođe je da je Stara planina vratila život u istočnu Srbiju, vratila život u podplaninska sela. Svi oni koji pamte kako je ovde bilo pre 15 godina mogu da posvedoče da se sada vraćaju unuci onih koji su nekada otišli iz podplaninskih sela, da je čitav kraj, sva sela od Kalne pa naviše, ispunjen i novim konacima, apartmanima, etnoselima, restoranima, i ono što nas naročito raduje, veliki broj mladih, ne samo Knjaževčana, već i Zaječaraca, Piroćanaca, Nišlija, Svrljižana, vidi neku svoju i ekonomsku budućnost i perspektivu upravo u razvoju planinskog turizma na Staroj planini. A s obzirom na to da imate jako povoljne podatke što se tiče turizma, uopšte u Srbiji u ovoj godini, to znači da i te kako imamo obavezu da svako sa svoje pozicije doprinese razvoju turizma u ovom našem kraju. Ja obično volim da se tačno i precizno geografski izrazim i na istoku i na jugu Srbije. S obzirom na to da se Srbija, da je prepoznata na turističkoj mapi sveta i da, evo, ako ste čitali novine i pratili medije poslednjih dana, i ministar turizma je iznao fantastične podatke da se Srbija približava toj cifri od 10 miliona noćenja, da smo zaradili ove godine negde oko 1,5 milijardi evra, dakle čistog, to je čist devizni priliv od turizma, to znači da i te kako i uopšte država ima namere da ulaže u turizam i da turizam pre svega pomogne ovom kraju, s obzirom na to da su i u Nišavskom okrugu, ali i u svih pet okruga južne i istočne Srbije mnoge opštine, nažalost, devastirane. Javno preduzeće Srbije šume u velikoj meri pomaže očuvanju prirodnih lepota, po kojoj je Stara planina prepoznatljiva. Zaposleni u ovom javnom preduzeću pružili su veliku pomoć pri saniranju posledica nedavnog požara. Upravo je Stara planina ta jedinstvena planina i jedinstveno zaštićeno područje zbog biodiverziteta, tačnije raznolikosti biljnog i životinskog sveta, koje je totalno nedovoljno istraženo, a i ovo što je malo istraženo ispada mnogo za čitav region, pa mogu spravno da kažem i za Evropu. Dolazak turista na Jabučko ravnište ispod Babinog zuba biće značajno olakšan kada se uradi i put iz pravca Pirota koji bi trebalo da počne od sela Mirkovci.